Evo sad sam baš pre neki dan pisao, pošto kad je izašla knjiga, onda Mhm. ljudi me zovu i stalno, Aha. i sad sam pričao pre nekoliko dana baš s jednim fantastičnim čovekom, Nebojša Petrović Maradona, koji je imao Aha. takvu karijeru. Aha. To je fenomenal. Inače, likom i kako je barato loptom, stvarno Aha. podsjeća na ovog argentinskog velemajstora. To je jedan toliko jednostavan čovek. Za takve ljude nema mesta. Da. Nema To mesta. je Nema mesta zato što on kaže on je čudan. A zašto je čudan? Zato što je svoj. Zato što da, ne dozvoljava da mu neko drugi sastavlja tim ili da. tako dalje. Ima jedna super super priča. Evo sad mogu Ne, slobodno, valjda slobodno, neće da slobodno. se naljuti kad to Ja, pa to znaš već šta mi kaže? On meni kaže na vi smo nas dvojica, aha, znaš, i on sad on meni kaže, znate vi, Slobodane, on voli sa decom da radi. a Pazi, dolaze momci iz Valjeva, u aha, Glogonj, gde on živi. aha, On je igrao za Rad, a Rad u ono vreme kad je Rad bio drugi, treći klub, peti klub u Jugoslaviji. aha, Znači Zvezda, Partizan, Dinamo, Hajduk, Parad, Ofka Beograd se aha, tu muvao i tako. On je tada, njemu je taj predsednik Selja Jovanović koji je bio generalni direktor inače građevinske firme Rad. mhm, Rekao, Nebojša, gde želiš kuću u Beogradu? aha, Gde želiš kuću uopšte da, u da, Jugoslaviji? On je rekao u Glogonju. I to oni je su mu napravili kuću. sjajno. I on i dan danas tamo živi. I Mhm, on meni kaže, Slobodane, pazite, sunce iznad Glogonja je najlepše sunce. Što to? da, da, Pa to da, je, takav pazi, doživljaj, tako njega je tako trenirao, shvatam. njega je, on je ponikao u Zvezdi, pazi, jedan Mhm, Bora Kostić ga je trenirao, ti si mlad, i ni ne, ja nisam, ali znam ko je Bora, ne, ne, pazi, ime, neki Toma da, Milićević, aha, on je svoju školu fudbal nazvao po Miljanu Miljaniću. aha, Možda zamisliš da, kakav je da, to, da, kad je on rekao, to, Nebojša, slobodno, uzmite vi to, moje da, ime, da, da, kao da, zaštitni znak. da, Otišao je iz Zvezde pošto Zvezde uvek je problem igrati u Zvezdi naravno, i koliko god da si talentovan, njega su poslali, hteli su da ga pošalju u Maribor da aha, igra, paljenje kao, ili? da, sa onim Milanom Jankovićem koji igra u Realu. Okej, Međutim, on nije hteo da ide u Maribor i onda on otišao kući, ono uplakao. I ništa, sedeo je kod kuće jedno vreme. Onda je Ilija Petković, koji dobro, je isto nekadašnji selektor i legenda i legenda tako dalje, Zvezdina, on Zvezda je je inače iz Knina. I aha, onda je on je došao kod Džaje u kancelariju, pa ti imaš nekog momka da mi daš da igra u Dinari iz Knina. Ja okej, rekao, ma imam jednog, ali on neće da ide, on neće nigde, on hoće samo u Zvezdi da igra. I dobro, on, ma daj bre, gde je taj dečko i on ode u Gloga. dobro, I sad zove njega majka Nebojšina i aha, kaže, Nebojša, došao neki Ilija Petković, tražite. On kaže, čekaj, koji bre Ilija Petković, to on bre, ja skupio sličice, bre, lepio, bre, 74. u da, album. da, da, Kaže, on da, stvarno Ilija legenda, Petković. da, I kaže, Nebojša, ti meni trebaš, ja bih volao, ja sam iz Knina da igraš tamo. I kaže, ja odem. mhm, I tamo sam bio, igrao neko vreme i onda šta se desilo? Ćiro Blažević počinje da trenira Rijeku. aha, On vidi njega. I dobro, on mu kaže, momo, pozdrav kod mene. dolazio vam, Tako kad ja imam ugovor. kakav Lako ugovor? ćemo. Sad će dobiš crveni karton. Kaže, kako dobijem crveni karton? Kaže, lepo. Prvo ćeš da napraviš faul, a onda ćeš da šutneš loptu kada je ovaj da već žuti. A I stvarno je ja, tako bilo. I pošto su Dinara i Rijeka bili rangovi različiti, različiti, da, znači onda je on automatski mogao da pređe u Rijeku bez ikakvih problema. Rijeka otišla, platila obeštećenje Dinare i aha, on je sledeće nedelje već bio u timu. a ja, I igrao kako je za sreća, Rijeku, igrao je protiv Juventusa i tako da, dalje i da, da, tako da, dalje. da, da, Trenirao ga je polagao je profil licencu kod jednog Tomislava Ivića. U da, da, čemu mi pričamo? da, da, Šta je ovo danas?